Zdravo svima i dobrodošli na YouTube kanal Ključevi univerzuma. Moje ime je Predrag Petković. Iako sam već snimio klip o retrogradnom Merkuru negde krajem prošlog meseca, hteo bih da kažem i da ponovim još jednom. Ne zaboravite da je Merkur retrogradan, da Merkur predstavlja vesti, da Merkur predstavlja informacije, da predstavlja medije, da predstavlja društvene mreže, da predstavlja sve ono što dobijate iz dana u dan kao informacije. U vreme retrogradnog Merkura informacije često mogu da budu netačne, mogu da budu pogrešne, mogu da budu namerno predstavljene na određen način, mogu da budu netačne. Uvek retrogradni Merkur ima veze sa nekim zaverama, sa obmanjivanjem javnosti preko medija. Dakle, kad pratite vesti, kad pratite informacije, kad pratite društvene mreže, kad slušate razne izjave, različite objašnjenja, različite, da kažem, situacije, uvek gledajte dublje, uvek gledajte šta je iza svega toga i gledajte ukoliko ima bilo kakvih nelogičnosti u nekim situacijama, izjavama, događajima, uvek gledajte to onako na jedan način sa daljine. Dakle, obično ne snimam dva puta video o nekom aspektu ili nekoj situaciji, ali pošto se približava i pomračenje sunca 8. aprila, imamo vrlo jaku konjunkciju Marsa i Saturna u ribama. Ribe takođe predstavljaju manipulaciju, prevare, predstavljaju jednostavno obmanjivanje i ko zna kakve stvari imamo sada ili stvari koje će doći u vremenu koje bukvalno jesu neka vrsta manipulacije ljudima. Dakle, u vreme retrogradnog Merkura više pažnje, dublje razmišljanje, dublja analiza, uključivanje mozga, uključivanje logike, racija, razuma i na takav način ćete videti da neke stvari u vreme retrogradnog Merkura mogu da izgledaju vrlo drugačije od onog kako se predstavljaju. Dakle, sam retrogradni Merkur uvek ukazuje na neku konfuziju, dezinformacije ili jednostavno namerno plasiranje određenih informacija kako bi se ljudi doveli u zabludu. Retrogradni Merkur je tek počeo, danas je 4. april kad ovo snimam, on će biti retrogradan još 21-22 dana. Pratite informacije, vesti, događaje kod nas u svetu i shvatite da je ovo vreme koje jednostavno uvek traži dublju analizu, dublje uvide i uključivanje mozga, nedonošenje nikakvih odluka, nikakvih definitivnih, da kažem, opredeljenja, nikakvih sudova o nečemu ili nekome, jer u ovo vreme retrogradnosti sve može da bude pogrešno, da se loše proceni, da se loše zaključi, da se loše percipira određena situacija, bez obzira što sad više govorim da se pažnja obrati na medije, informacije, društvene mreže, a u svakom slučaju i među vama samima. Merkur je u ovnu retrogradan, ovan uvek ima veze sa konfliktima, sa sukobima, sa agresijom, sa nasiljem, sa svime onim zapravo čime upravlja ovan. Naravno, Mars je dispozitor ovog, da kažem, retrogradnog Merkura i mi vidimo zapravo da je on otišao u znak riba, opet u znak tajnosti, u znak manipulacije, obmanjivanja,
Dakle, jedan mesec koji nosi vrlo, da kažem, čudne događaje, čudne informacije, neistine, obmanjivanje. Tako samo hoću zapravo da kažem da ne verujete baš svemu, baš svakoj informaciji koja dolazi, naročito kroz medije i društvene mreže, jer ovo je vreme zapravo koje može da ukaže na dezinformacije, na neko neznanje i na mnoge druge stvari koje mogu da se pojave u narednih, da kažem, skoro eto negde 3 nedelje i da malo više obratite pažnju na sve te stvari. Merkur je, kao što sam rekao, retrogradan u Ovnu. U Ovnu je i pomračenje Sunca 8. aprila. Ovnom znamo da upravlja Mars. Mars upravlja svim uniformisanim ljudima, to su vojska, to je policija ili druge, da kažem, uniformisane grupe ili osobe, i onda je tu baš Merkur retrogradan, tako da sve što ima veze sa vojskom, sa policijom, sa nekim stvarima koje mogu da se dese u vremenu, Merkur baš tu može da ukaže na neki splot, na neki splet, da kažem, ne da kažem netačnih, nego nelogičnih, čudnih informacija koje mogu da se vide u narednom vremenskom periodu. Dakle, samo govorim da treba da budemo negde svesni, racionalni, pametni i da jednostavno shvatimo da ne možemo uvek da verujemo svemu na prvu loptu, nego moramo da obratimo više pažnje, da budemo strpljivi, da čekamo, a strpljivost u vreme retrograda Merkura nije baš jača mana, pogotovo kad je Merkur retrogradan u Ovnu, koji je impulsivan, koji je negde kardinalan, vatreni znak, i onda on deluje tako da ljudi odmah na brzinu zaključuju, brzo donose odluke, brzo kardinalno mogu da naprave i grešku, jer je kardinalni znak Ovna, tako da malo više pažnje o svemu tome. Merkur kada je u Ovnu, on traži negde da budete strpljivi, jer svaka impulsivnost, bez obzira da li prihvatate neke informacije koje čujete, kako reagujete na te informacije, kako razmišljate, šta kažete, sve su to zapravo aspekti koji ukazuju na retrogradnost, pa sve što je brzo, što je naglo, jednostavno može da bude i vrlo pogrešno. Budite taktični, budite pametni, budite informisani na pravi način i jednostavno bit ćete, da kažem, negde u većem skladu, možda manje i uznemireni nekim informacijama koje mogu da budu u vreme retrogradnog Merkura, ako jednostavno, ukoliko verujete u neke informacije koje su netačne, mogu da dovedu i do određenog uznemirenja. Dakle, imamo još 3 nedelje, retrogradom Merkura tek je krenuo, pratite događaje u svetu, pratite informacije, pratite događaje u regionu, na Balkanu, u Srbiji i tako dalje, i jednostavno samo malo budite obazrivi pri prihvatanju informacija. Tražite uvek logiku, tražite uvek neke dublje stvari u svemu, kako ne bi jednostavno retrogradni Merkur učinio svoje, a to je da napravi neku vrstu obmane, manipulacije, prevare, dobijanja lažnih informacija, lažnih nekih ideja, netačnosti i svega onoga što Merkur donosi. Danas su zapravo nosioci Merkura uvek mediji i društvene mreže, pa ono što se tu bude pojavljivalo i što na neki način bude dolazilo kao informacija ili neka vest, situacija, uvek jednostavno sačekajte, ne verujte svemu odma, a pogotovo ako nema logiku, ako nema racionalno objašnjenje i ako nema zapravo onoga što bi bilo sigurno i potkrepljeno nekim dokazima,
i jednostavno nekim stvarnim činjenicama. Dakle, uvek je vreme retrogradnog Merkura problematično, naročito sada zbog pomračenja i zbog dispozitora Merkura, to jest Marsa u ribama, koji još više zamagljuje, zatamljuje vidik i jednostavno stvara jednu iluziju, jednu zavesu ispred ljudskih očiju da ne vidi ono što se dešava iza. Možda neke stvari koje se budu dešavale ili koje se dešavaju su samo paravan za neke druge stvari koje se pripremaju iza. Možda se ljudi pripremaju, možda se ljudi na neki način kroz retrogradni Merkur u ovnu i plaše i na neki način se stvara u njima neka informacija straha da bi u nekom vremenskom periodu koje dolazi jednostavno prihvatili neke stvari lakše, jer uvek da bi prihvatili nešto što neko drugi želi da bi neke stvari kontrolisao, mora da se deluje na strah, na paniku i onda mnogi nasednu. Hvala ponovno.